Okay, let's go. I pozdrav ljudi, ovdje sam u novom klipu i danas, kao što možete vidjeti po naslovu klipa, danas sam postao policajac na 24 sata. Tako da da, ako niste gledali, obavezno pogledajte klip gde sam postao i vatrogasac na 24 sata. Ali pre nego što vam pustim klip, vi obavezno bacite subscribe, like i kliknite na to zvonce. A mi možemo reći sa klipom. Moj policijski auto je spreman za nove pustolovine, tako da uskačemo u auto i da ja ovde, čekajte da stanem, i ovde mogu, kada kliknem na ovo zeleno, ja mogu, kao i kad sam bio vatrogasac, ja mogu izaći iz ovih kola, ali sad samo moram vidjeti kako mogu da se vratim. Dakle, ajmo prvo da razgledamo ovo moje kola. Dakle, tamo koliko ja mislim, ovde, ja mislim da je to policijska stanica. Onda ovako izgledaju dakle, moja policijska kola, ovde piše polis, to znači policija. I da, dakle, tu piše policija, ovde je znak policije, tako da, da. Mi sada možemo ući u naš policijski auto i krenuti u nove pustolovine, ali pre svega vam moram pokazati svoje kamere. E sad, ovo je prva kamera koja će sigurno u ovoj epizodi gde se postao policajac biti u ovoj upotrebi. Ovo je druga, treća, četvrta, pet. I ne, nema pet, ima samo četiri. Tako da videli ste ih sve. Tako da mi sada možemo krenuti. Tako da da, e sada, ja tačno nisam siguran gde bi sada trebao i da li će uopšte da mi stignuti s moje neke misije i to. Tako da, aha, ja treba da počnem, čekajte. Morat ću ovako da stavim kako bi mi bilo bolje da vidim šta se treba da radim. Dakle, ja izgleda, ne znam koliko ste videli, ali na onom automobilu je kao prisutno da je on vada prekoračio brzinu, tako da ajmo da vidimo da njega propratimo, da li sad ne znam gde je baš otišao, tako da ajmo da vidimo da li je on naš prvi gospodin koji trebamo da ga zaustavimo, dobar. Nešto zapravit ćemo, kada baš ne briga, ne mogu se tražiti, mrzime. Dakle, ovde je taj neki parking i to. Ovde se nalazi dizelica. E sad, ja sam mislio da u nekim od sljedećih klipova snim klip gdje postojim, gdje radim u dizelici 24 sata. Tako da, ako taj klip želite, obavezno mi u komentarima napišite želim i obavezno ako u komentarima napišite želim i bacite to like dugme kako bih znao da li želite. Aha, evo ga neki, jao, dok se ja, evo ga još jedan, pa evo tebe isto. Lele, ljudi, pa dok se ja okrenem, evo ih na semafor, bratko, paš. Jao, šta ja radim, ej. Ajde, bratko, stiži ih, bravo, ajde, evo, imamo ih, kako sam nikad ovdje da ustavim, ajde, brže malo, ajde. Gledaj koliko sam ispao, evo ovdje još jedna dizalica, gledaj koliko sam ispao. E, ajmo sad, i sad kako ja ti nikad da ustavim, evo ga još jedan. Znaš samo da neće da me preteknu. Ej, gospodjo, jeste vi svjesni da ste valjda prekoračili brzinu, nisam siguran. Šta trebam sad ovdje da radim, bre? Šta treba da radim, pa da se ti da, a ovaj ovdje gospodin... Gospodnaja, ti? Evo ga neki gospodin. Gospodine, ti s kapicom. E, šta trebam sada ti ovdje radim? Ma ljudi, jao, ljudi moji, ja ništa ne razumijem ovu policijsku igricu, šta sad ja ovdje treba da radim? Ajde, uđi u kola, vrati se u kola, Miško, ajde. Ajde, što radi, gože što radi? Moće tebi da nam lepo jednu kaznicu, bre. Jesi čuo? A što mi iza ovako... polomljen ovaj auto, ja samo ne znam. Evo ljudi, vidite kako mu tu piše za brzinu i šta sam njemu treba da uradim da ga lupim, a? Sad mi beži, ma gde ćeš ti, a? Ma gde ćeš, sad ću, idemo, Pottera. Ljudi, sada možete gledati uživo o Potteru i šta sad ja trebam, evo, prestigim. Evo ga još jedan. Tako je. Ne, šta sam ja sad uradio, ne, i umjesto da ga zaustavim ja ljudi samo ne razumijem ovo. Evo ga, ajmo, idem unazad. Ja ću sada da vozim ovim gradom i upalit ću svetla, jer ono šta da ne. Dakle, vozit ću ovim gradom dok se neko ne smiluje da napravi neki prekršaj kako bih ja njega uspio da uhvatim. E sad, šta je ovaj kafić?
Uglavnom, nekako da uđem, nekako čekajte da probam pešaka da uđem. Aha, ja sam već ušao. Pa zašto je ovo sve prazno? Dobro, ljudi, izlazimo iz ovoga, zato što, ono, što da ne. Da li sam ja ladno ušao? Odali ovde? Ja sam ladno ušao kroz prozor, dobro, nema veze. Idemo mi nazad u moja policijska kola. Izgleda da sam vidio nekog, vidio sam nekog, ali čekajte, vidio sam nekog. Enog, onaj čovjek ispred. Ja, kad mi ovako neće. Ljudi, ja mislim da ću napokon dobiti pasu, samo se nadam da negde nije otišao. Šta je sad ovo? Ovo ne veze. Dakle, nadam samo da ću sada da ga sustignem. Jer ne znam da je otišao, da li negde skrenuo, ali ja ću za sad ići samo pravo kako se ne bi izgubio. Ali ja bi do sad trebao da ga stignem, ne znam da je sad. Sti. Nisi ti. Evo ga neki. Čekaj. Evo ga i taj, ne, nemoj da mi beži, idemo ljudi, idemo do njega, i sad kaže, šta, da, šta ja sad treba da uradim s vama, stavio sam 3 automobila, onog belog nenamerno, evo, on će da prođe lagano, dakle, evo ga i ovaj crveni kombi, dakle, izvinite što ovde zaustavljam, ali, kako ja sa tebi da dam kaznu, molim vas, čekaj da vidimo koliko je šteta. Pa dobro, preživit ćemo. E sad, idemo dalje i prvo kog vidim ja njega moram da zaustavim. Ali ne znam šta da mu uradim. Idemo na GPS, vidimo šta će to da nam, da će to nešto nam pomogne. Ima ne. Ovo, i ja se samo nadam da neću dobiti otkaz, jer ono, ne bi bilo dobro da dobijem otkaz. Eto ljudi, vidite. I šta ja sad njemu treba da uradim? Nemoj da mi bežiš, jesi čuo. Dakle, nemoj da sam te vidio da si mi pobegao. Idemo, čekajte ljudi, moram sad da stanem ispred njega. Čekajte, malo ću da mu trudnem, uključat ću svetla. Ono, jer što, ne, je sad. I sad je dobra prilika, zato što mi je stao na semaforu. I ja ću sada da idem, tako zabit ću sad u njega, da on neće moći nigde da izađe. I sada ćemo lepo sa mojim pokršenim ovim automobilom, koliko možete vidjeti, doći ćemo lepo do njega i šta ovi radi? Ej, gospodine, jesi dobro, are you okay man, nemoj da me begaš. Dobro, dakle, dođemo lepo do tebe i evo, neko smo zaustavili, tako da sad tebi treba da se desi. Ja stvarno ne znam šta će sada da se desi sa mnom, zato što sam M pokršio auto, M sam prošao pored 500 ljudi koji su prekršili zakon, a ništa im nisam uradio, bukvalno samo sam zaustavio saobraćaj i napravio još više prekršaja, tako da... Da, a gledajte auto u kakvom mi je stanju, čekajte da vidimo kako mi je zadnji, kako mi je zadnji deo, dobro, zadnji deo je okej, dobro, nema veze, ali prednji deo je bukvalno nikakav. I ja bih rekao da je ovo što sad izlazi ovaj kao dim, da se to sada, da je to od sada, ali da, samo se nadam da će sve biti u redu sa mnom, ali da, ja ovakav auto ne smem da vratim i ne smem da se vratim kući, mislim, ne znam koja odavde je moja kuća, tako da da, ja ću sad ovde čekati autobus, dakle evo došao na autobuskoj stanici, čekat ću autobus, nadam se da će brzo da svrati, neka mi ga tamo policijski auto, i to je što se tiče ovog klipa, nadam se da ste uživali, se vidimo neko sećem i čao.